Mnogi ovo nisu očekivali da će čuti u Litiji. U toku anketi takmičari glasaju za najdrskiju osobu. Reality učesnica Anneli Akmić dobila reč te dala svoj sud. Ivan zna biti jako drzak, lakše mi njega da navedem. Slađa zna dosta puta da bude drska prema meni i treća osoba neka bude Anđela Đuričić. Bila si drska prema meni, rekla je Anneli. Milena Kačevenda jako drska u raspravama sa mnom, neka te se ta drskost graniči sa bezobrazlukom. Druga osoba je Anđela Đuričić i ona me izbacila iz kreveta i rekla da vozim. Pokazali to u mnogim situacijama. Treća osoba je Mijon Jovanović, prvenstveno je drska prema Šao u mnogim situacijama, rekao je Uroš.